osvanuli bilbordi u Podgoricu. Kaže, hvala braću Srbiji, spasi ste nas. Kao Srbi su spasili turističku sezonu i onda nam se Crnogorci zahvaljuju kao hvala braću Srbiji, spasi ste nas. Pa mi živimo zato da spasemo vas, Grke i tako dalje. To je smisao našeg postojanja, da ugostimo krajišnike, Kosovare, da vama spasemo sezonu, da Grcima uvesemo požar. Mi živimo za to. Ništa drugo i nemamo. Nama je to smisao življenja. Hvala vam što ste to primetili. Ja se lično izvinjam što ja nisam ovo dođem u Crnu Goru da spasem sezonu i što nisam gasio požar u Grčkoj. Bio sam zauzet, imam opravdanje, ali ja znam da je to smisao. Zato mi puštamo da nama ovde gori deponija, tri deponije nam gore u Srbiji domaćinski, zato to puštam. Jer prvo vas da spasimo, prvo vas da namirimo, pa nama šta pretekne. Ako pretekne neko radno mesto u državnoj upravi, pa neka bude i za nas ovde, nema veze. Može u krajnjoj liniji može i neki Šumadinac da ga dobije, nije pravilo, ali eto, desi se i to. Šaren je ovaj svet.